povredu poslanika Zorana Živkovića i ja vam, Zoran Živković, i ja vam se duboko izvinjavam zbog čekanja. Izvolite. Da treba da se izvinite, trebate, zato što su povređeni članovi 108 i 109. 108 vaš prethodnik... Samo vas molim u mikrofon da ne bi ispalo da vas ne čujem. 108 i 109 su članovi koji su povređeni, vaš prethodnik koji je vodio je povredio 108 koji reguliše, koji kaže da se predsednik ili predsedavajući stara o redu na Narodnoj skupštini. Poslanica Tomić, ako se ne varam, znajući da je kasno da reklamira povredu poslanika, se javila. Predsednik je to ili znao ili nije znao. Ako nije znao, nije mu opravdanje, nije smeo da je da reč. Time što je dao reč je učestvovao u remečenju reda na sednici. 109 ste povredili vi zato što ste izrekli dve opomene narodnom poslaniku koji je sedeo u klupi i govorio nešto. To što je njemu bio uključen mikrofon, to je vaša krivica, a ne njegova. Mi možemo da komuniciramo međusobno kad nije uključen mikrofon, to ne možete da nam zabranite. Znači, nijedna od vaših opomena nema nikakvog smisla. Konačno, i vi ste povredili ponovo 108. Vašim dociranjem o tome kako treba se ponaša poslanik, kako treba se ponaša parlament, društveno koristan rad, ko vama daje pravo na to? Šta ste vi u ovom parlamentu da možete da docirate bilo kog? Šta ste vi u životu uradili da možete da se dižete iznad bilo kog poslanika? Konačno, rekao sam, pametniji poslanici većine, to ne znači da su ovi drugi glupi, nego da su pametni, pametniji i najpametniji. Znači, imali ste šanse da budete i najpametniji, ali naravno da ste propustili. Hvala. Zahvaljujem, poslaniče Živković.